Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Srbija spada među one države u kojima od političkih odluka i onih koji te odluke donose zavisi apsolutno sve. Da li ćete se i gde zaposliti? Da li će i koliku penziju imati naši stariji sugrađani? Ko će nas i kako lečiti i učiti? Da li će za svu decu biti mesta u vrtićima i školama? Koji će umetnici ili sportski klubovi biti favorizovani, a koji ne? Ako su tvoji na vlasti, imaš sve. Ako nisu, niko si i ništa. Srbija je na neki neobičan i tragikomičan način zemlja tajni. Svi su povezani sa tajnim službama ili barem imaju rođake i prijatelje koji znaju nekoga, ko opet zna nekoga ko je radio za BIA, CIA, KGB, DB. Poznajemo vojne i političke planove i Amerike i Rusije. I naravno, mi se nalazimo u centru njihovih interesa i zavera. Lideri smo u regionu, ali stalno imamo neke probleme sa komšijama. Šapućemo po kafanama i dnevnim sobama ko je čiji čovek, ko za koga radi i koliko novca se vrti u tim velikim igrama. A zaboravili smo da je ovo naša zemlja, ovo je država građana Srbije, koji ne treba više da pristaju na zavere, laži i tajne. Vreme je za razotkrivanje. Verujem da će moj večerašnji gost biti raspoložen da otkrije sve nepoznanice oko njegovog političkog angažmana, života i rada u inostranstvu, njegovim današnjim ambicijama i opozicionom delovanju, ali i da će odgovoriti na neka od pitanja koja mu do sada niko nije postavio. Prvi gost razotkrivanja je predsednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić. Gospodin Jeremiću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i hvala vam na pozivu. I hvala što ste se odazvali pozivu i nadam se da večeras neće biti nikakvih tajnja. Pa sve zavisi šta mi budete pitali. Ja se nadam isto. Ja verujem da ćete odgovoriti iskreno na svako pitanje. Potrudit ću se. Ako ne, ja ću ih ponavljati dok ne kažete onako kako jeste. Jedan moj prijatelj je političku scenu, današnju političku scenu u Srbiji nazvao Jatagan Mala po delu grada iz serije Senke nad Balkanom. Tako je. Taj deo Beograda je tada bio poznat po blatu, bludu, nemoralu, kriminalu. Šta vas je nateralo da se vratite u Jatagan Malu, a svi znamo da ste živeli u jednom potpuno drugačijem svetu? Prvo, mogu da se složim sa opisom tog vašeg prijatelja da danas stvarno može da se opiše situacija u srpskoj politici kao Jatagan Mala i da je to dosta različito od onoga s čime sam se do sada bavio. Ali ako imate bilo kakvu želju i nameru da bilo šta u Srbiji promenite, morate se angažovati u politici. Jer politika danas upravlja našim životima. Zašto je do toga došlo, kako je do toga došlo, to je drugo pitanje. Ali ne možete sedeti na olimpijskim visinama, gledati od ozgo, prezirati politiku i političara i nadati se da će stvari da se same od sebe poprave. Neće. Ja nisam hteo da sedim po strani dok Srbija galopira u pogrešnom pravcu. A mogao sam da živim i na nekom drugom mestu, mogao sam se bavim nečim drugim. Meni od angažovanja u politici egzistencija ne zavisi. Upravo to bi sad neki naš gledalac rekao, a šta njega briga za sve to? Vi ste mladi, otišli iz Srbije, završili ste dva prestižna univerziteta, Cambridge i Harvard, imali ste puno radnog iskustva u inostranstvu i sad ljudi kažu, aha, čim je rešio sad iz tog sveta da se vrati u ovo naše blato ovde, iza njega neko stoji. Ja sam izdvojio barem jedno tri moguća kandidata koji za vas stoji. Dakle, jedan je NATO, jedan je Sergej Lavrov koji nudi 5 miliona evra i tu su muslimanska braća, ne znam da li ima i neko četvrti. Čiste vi čovek, gospodine Jeremiću? Pa zašto da je neko, da kažem, toliko veliki i ozbiljan stoji iza mene, ja verovatno ne bi bio pobeđen od strane belog na predsjedničkim izborima. Prošao bi verovatno nešto bolje. Ali sad šalu na stranu, svašta su pisali u okviru te dramatične kampanje negativne koja se sjurila na mene nakon trke za generalnog sekretara. Bio sam muslimanska braća, bio sam džihadista,
plaćao me Soroš, u isto vreme, isti mediji su me napadali da me i plaća Soroš i da me plaćaju džihadisti i muslimanska braća. Mada oni međusobno ne sarađuju. Pa ne, nisu nešto u nekim naročito dobrim odnosima, ali to nema nikakve veze. Mislim, u Srbiji je dozvoljeno u takvim medijima o kojima govorimo, inače ja sam ih tužio i valjda ćemo nekada stići do te presude, tužio sam ih za desetine laži koje su iznali od mene, to su neke od laži koje su od mene iznali, a od Sergeja, za Sergeja Lavrova, mogu da kažem, to je moj bivši kolega sa kojim sam blisko sarađivao i kao ministar spoljnih poslova i kao predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i mi smo ostali prijatelji. Mi smo i dan danas u kontaktu, ali daleko od toga da me on finansirao, da bilo ko iz inostranstva da je stao iza moje kandidature za predsednika države, jer ponavljam da je stao, pa ja bi valjda i pobedio. Ili ako ne bi pobedio, onda bi bar bio ispred belog, a to se nije desilo. A kako ste, osim tog rezultata na predsjedničkim izborima, dozvolili sebi da budete drugi u toj trci za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija? Da li vi smatrate da je to neki uspeh? Mi ovde ne opraštamo ni sportistima kad su drugi na olimpijadi, a pogotovo ovako nešto važno. Pa znate kako, trka za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija je bila najveća diplomatska trka naše generacije. To se dešava svakih 10 godina. I u stvari svakih 5 godina, ali pošto generalni sekretar obično ima 2 mandata, to je 10 godina. I ajde da koristim možda jedan neki jezik koji je malo bliži gledaocima, sport ste pomenuli. To bi u sportskom rečniku bilo sledeće. Došli ste na svetsko prvenstvo u fudbalu, stigli ste do finala, izgubili ste u finalu od Nemačke na penale. E, tako smo mi prošli na izborima za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, gde je učestvovao ceo svet. Dakle, isto kao kad bi sad u Rusiji naša reprezentacija stigla do finala i izgubila u finalu ili od Nemačke ili od Brazila na penale. Ja sam tim rezultatom zadovoljan, mislim da smo odbranili čast, da smo prošli daleko bolje nego što je bilo ko očekivao i da je bilo malo više sreće i malo više razumevanja i podrške iz same Srbije, ja verujem da bi i pobedili, ali o tom potom. Koliko ste uopšte podršku imali iz Srbije, jer ako ste na ovaj način objasnili koliko je bila bitna ta trka, mi to ovde u medijima nismo mogli da vidimo, odnosno da steknemo utisak da je to tako važno. Koliko vas je pomogla sama država Srbije? Pa ja bih bio jako zadovoljan da mi nije uopšte pomogla. Nažalost, nije samo da su bili pasivni, nego su neki radili i protiv. I to od prvog dana, u stvari još pre kandidature se dešavala drama. Ako se sećate, ja sam kandidaturu dobio poslednji dan. Otišao sam pravo na predstavljanje u Generalnu skupštinu, praktično nije se mastilo, osušilo na odluci vlade da me kandiduje. Ja sam već morao da budem na avionu za Njujork na predstavljanje zvanično kandidature. I to se usput ne bi ni dogodilo da to nije bilo 10 dana pred parlamentarne izbore 2016. godine. I kada je vladi bilo neobjašnjivo pred narodom, a 10 dana pred izbore, zašto Crna Gora ima svog kandidata, zašto Hrvatska ima svog kandidata, zašto Makedonija ima svog kandidata, zašto se ceo svet kandiduje, jedino se Srbija ne kandiduje. I ono što im je još pomoglo, to je zvanična informacija jedne velike afričke države, da su doneli odluku da me kandiduju. Pošto je pravilo tako da ne mora vaša zemlja da nas kandiduje. E, kad su bili baš tako satirani u ćošak, vrlo preko volje su mi dali tu kandidaturu. I ja bih voleo, kažem, da su ostali potpuno pasivni, a da nisu odmagali. Da budem potpuno iskren, odmagao je samo jedan čovjek, ali taj čovjek je i tekako imao kapacitet da odmogne s obzirom da je bio, a i danas se nalazi na čelu države. Dok ste bili u toj trci, a i nakon što ste završili predsedavanje Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija, vi ste u Beogradu osnovali jedan institut koji se zove CIRST. Ja naravno dajem mogućnost našim gledalacima da na stranici, Facebook stranici Razotkrivanje sa Markom postave neko od pitanja za vas koja možda nisu do kraja rasvetljena. Jedno od toga je šta je to CIRST
I naravno, to naše ljude najviše zanima, ko to finansira, dakle, ko to plaća? I to CIRST, je li to deo neke... Međunarodne zavere. Međunarodne zavere. Malo ima i neke sličnosti, možda CIA, CIRST, malo liči. Šta je u stvari CIRST? CIRST je Centar za međunarodne odnose i održivi razvoj. I to je institut koji je u Beogradu osnovan 2013. godine. I osnivači su mu, pored mene, uz mene, neke moje kolege, bivši ministri spoljnih poslova, bivši šefovi vlada. Jedan od osnivača je i kineski ministar razvoja, aktuelni kineski ministar razvoja Li Wei. On se nalazi na bordu CIRST-a. Možete pogledati na našem sajtu ko je sve u tom bordu, ko je sve među osnivačima. Tu je i moj profesor sa Harvarda, Jeffrey Sachs. Dakle, ima tu i na čelu tog odbora nalazi se bivši ministar spoljnih poslova Španije, Miguel Moratinos. Dakle, nakon predsedavanja Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija, zajedničkim naporima, zajedničkim pregnućem, odlučili smo da formiramo Institut za međunarodne odnose u Beogradu. Nekada je Beograd bio centar međunarodnog znanja za vreme bivše Jugoslavije, kada smo bili poznati širom sveta, kada smo kroz našu nesvrstanost bili prisutni na svim meridijanima, to je u poslednjih 10-20 godina maltene potpuno nestalo. I institut koji se bavi svetskim pitanjima, a u Beogradu, je bilo nešto što fali. Ja sam odlučio da svoje znanje, svoje kontakte koje sam stekao u međunarodnoj areni iskoristim tako što ću jedan takav centar osnovati u Beogradu. I pošto ste me pitali i za finansiranje, finansiraju ga ugledne međunarodne kompanije koje imaju interesa da im CIRST, odnosno ljudi, a naveo sam koji su to sve ljudi u CIRST-u, nisam samo ja. Ja imam tu privilegiju da mu budem predsednik, ali ovi mnogi ljudi širom sveta, bivši pakistanski premijer, bivši ministar spoljnih poslova Španije, kineski ministar razvoja, mnogi ljudi širom sveta su deo toga, bivši brazilski ministar spoljnih poslova, da im dajemo savete, da im pomognemo u sagledavanju njihovih međunarodnih ulaganja, da im pomognemo prilikom oblikovanja njihovog pogleda na svet. To su kompanije koje imaju izuzetno veliki ugled u svetu. Sve su one poznate državi. Da postoji bilo šta sporno, verujte mi, ova država bi se i tekako pobrinula da to više ne postoji. Dakle, samo da vam kažem jednu stvar. 4 godine to postoji. 4 godine finansijska policija, poreska policija, ne izlazi od knjigovođe, pokušava da nađe jednu pogrešno proknjiženu kiselu vodu. I to nisu uspjeli da urade. I verujte mi da postoji bilo šta sporno. To bi odavno već bilo zatvoreno. A nije zatvoreno, veliki stručnjaci, eminentni stručnjaci dolaze u Beograd, CIRST organizuje rasprave u Beogradu i o Bliskom istoku, i o klimatskim promenama, i o novom putu svile, organizujemo i događaje van Srbije. Verovatno smo jedini institut u Srbiji koji ima kapacitet da organizuje stvari širom sveta. Na kraju krajeva, mene je taj institut pomogao da stignem do drugog mesta na svetu, u trci za generalnog sekretara, a ne vlada Srbije. Ja mislim da je dobro što Srbija ima jednu takvu organizaciju u Beogradu i nastavit će ta organizacija da radi uprko svemu. Ako je bilo nekih nedoumica ili tajni oko CIRST-a, evo i za tog našeg gledalca i za sve ostale koji su stalno se pitali šta je to, mislim da smo, odnosno da ste vi dali dobro objašnjenje. Inače, vaša dosadašnja politička karijera u Srbiji je naravno najviše se posmatra kroz vašu poziciju nekadašnjeg ministra inostranih poslova. I naravno o tome ćemo govoriti tokom emisije, da i tu razotkrijemo neka pitanja koja se postavljaju u vezi sa tim delom od 2007. do 2012. kada ste vi u dve različite vlade bili ministar inostranih poslova, ali prvo bih želeo da vas pitam kako vidite vođenje spoljne politike danas, dakle vlade i samog ministra Dačića? Ja mislim da danas ministar spoljnih poslova vrlo malo, ako uopšte, učestvuje u formulisanju spoljne politike.
Spoljna politika je u potpunosti personalizowana od strane aktuelnog predsednika, do skorašnjeg premijera, i to na način na koji, mislim, je nezabeležen za ove prostore. Mnogi će reći, pa i Tadić je imao svu vlast u svojim rukama. Neusporedivo je. Situacija je sad neusporediva. Ja sam sa Tadićem imao mnoge nesporazume, nesuglasice. Njegova je, naravno, reč na kraju bivala starija, ali mi smo se i tekako prepirali. Da, i o tome ćemo razgovarati. I to mnogo puta. Toga više nema. U Srbiji je jedan čovek preuzeo apsolutni monopol na odlučivanje o svemu, uključujući i spoljnoj politici, a o spoljnoj politici mnogo ne zna. I onda se prave kardinalne greške, od kojih su neke izuzetno štetne i opasne po naše nacionalne interese. Kao, na primjer, kako mislite, ne zna ništa? Prezvi, se sjećate, recimo, onog skandala kada je preko mobilnog telefona jedno veče naredio da se povuče celokupno osoblje ambasade iz Skoplja. Celokupno osoblje ambasade, dakle, od ambasadora do šofera, da se povuče preko noći. I time... Šta to znači u svetskoj diplomatiji? Evo, sad ću da kažem, to je dobro pitanje. U diplomatiji, kada povučete celokupno osoblje ambasade, a pogotovo kad to uradite preko noći, to je korak pred objavu rata. I to on, naravno, nije znao. A kada je naredio da se tako nešto uradi, niko nije smeo da mu kaže, niko nije smeo da zucne, pošto je takva konstelacija snaga da mu niko ništa ne zucka. Tu stvar je mogao da uradi, da se njegovim rečnikom poslužim, tu stvar je mogao da naredi samo kompletni idiot. Jer posledice su vrlo teške. Dakle, makedonska strana vidi da povlačite ambasadu. Ne vide samo oni. Vidite, to je međunarodna zajednica koja je prisutna vojno u regionu i momentalno reaguje. Recimo, pojačavanjem prisustva na makedonsko-srpskoj granici. E sad onda sa naše strane granice. Naši policajci nisu obavešteni o tome šta se dešava, a vide da sa makedonske strane se nešto komeša, da se stavljaju puške na gotovost i tako dalje. I onda u tako napetoj situaciji neko na nekog možda zapuca. Iako vam to nije nužno bila ideja da objavite rat. U stvari, sasvim siguran sam da nije bila ideja da se objavi rat. Ali stvarate takvu jednu situaciju, stvarate jednu atmosferu koja ovako može se otrgne kontroli. A zašto je onda povučeno kompletno osoblje iz ambasade? Mi to nismo saznali. Ja pa nije saznao nisam niko. Saznao. Pa nisam nije, mislim, ja sam saznao nezvanično, ali... Zvanične neke informacije zvanične nije. Informacije nema. Za takvu neku stvar bi trebalo da bude zvaničnih informacija. Ono što sam ja čuo, to je zaista toliko bizaran razlog da me je sramota da ga ovde izreknem, ali možda bi bilo, možda ne bi bilo, da kažem, ne bi škodilo da aktuelni predsednik, bivši premijer, koji je to sve zakuvao i objasni zašto je tako nešto uradio, jer do sada nismo čuli ni jedan jedini, ni jedno jedino objašnjenje. Evo, ovo je razotkrivanje, predsednik uvek stoji poziv da dođe i da kaže. Ja sam uveren da će doći koliko sutra. Hvala na tom optimizmu. Ako ćete da dodam još jednu stvar, još jedan primer. Sećate se kada je gromoglasno najavljeno da će naša vlada uputiti pismo Evropskoj komisiji, a u kontekstu katalonske krize? Da. To je jedna takva vanredna glupost bila da ja nisam mogao da verujem, gledajući na televiziji, performans, ređaju se svi ministri, šefovi službi, premijerka, ulazi na Andrićev venac, izlazi sa ozbiljnim glasom i ozbiljnim licem, kaže, mi ćemo poslati pismo Evropskoj uniji u kojoj ćemo ih pitati kako to Katalonija može se ocepi, a Kosovo ne može da se ocepi. Ja sam se sablaznio i znao sam šta sledi. Mene su pozvali u roku od 20 minuta iz Madrida. Ja sam inače u jako dobrim odnosima sa španskom vladom. Španska vlada je bila jedna od onih koji su me u trci za generalnog sekretara najviše podržavali i za mene glasali. Dakle, pozvao vas je neko iz vlade u Madridu. Iz apsolutnog vrha vlasti. I pitao, je li što ovo radite? Kako crno pismo? Pa što nam ovo radite? Mi vas podržavamo, a vi nam ovo ovako radite. Ja kažem, prijatelju, veruj mi, kaže, kridi reci nekom. Ja kažem, ima samo smisla jednom reći, pošto samo taj jedan odlučuje, ovaj drugi se ništa ne pitaju, a s tim jednim ja u nikakvim odnosima nisam. Ja te savjetujem da zvanično reagujete.
To se i desilo. Zvanično su reagovali iste noći. I naravno, pismo nikad nije poslato. To je napravljeno kao jedan... To se nekom činilo da će biti prigodan performans, cirkus ispred Andrićevog venca. Uopšte ne videvši kakve to posledice mogu biti dugoročno. I sad mi imamo situaciju. Španija, koja je jedna od najvažnijih saveznika naših po pitanju Kosova u okviru Evropske unije. Jedna od pet država koja nije priznala Kosovo. I koja ima najtvrđi stav po tom pitanju. Danas zna da je Srbija lutajući metak. I da ne možeš nikada da znaš šta iz Beograda može nekom da padne na pamet da uradi. I sad svaka akcija koja dolazi iz Beograda gleda se sa dva put većim podozrenjem iz Madrida nego do sada. Mi smo urnisali most poverenja koji je do sad postojao između Beograda i Madrida. Nismo zaratili, nismo sad pokidaju diplomatske odnose, ali sada nas gledaju kroz daleko drugačiju lupu nego što su nas gledali do sada. Eto, to je primjer, a ima takvih koliko hoćete. Primjer. Dobro, ali morate priznati da postoje neke stvari koje popravljaju tu atmosferu kada je reč o ministru inostranih poslova Ivici Dačiću. Vi ste dugo u diplomatiji. Da li je, recimo, ti potezi koje ima ministar Dačić, to pevanje kada, na primjer, dođu gosti, ili evo, sada je gostovao u Americi pa je rekao da baš nisu nešto naročito dobri domaćini, a da uz to imaju i najgoru aviokompaniju na svetu i to im je rekao tu, rekao ja ću sad vama da kažem ovde na tom mestu, pa se ljudi oko njega malo zasmeju. Predsjednik Vučić je rekao da u tim susretima sa strancima ministar Dačić često opušta atmosferu takvim neposrednim ponašanjima. Sad mene zanima da li je to praksa u diplomatiji ili je ministar Dačić nešto posebno, možda on zadužen za popravljanje odnosa sa strancima? Znate kako, ja sam već dugi niz godina u međunarodnim odnosima i bio sam ministar spoljnih poslova i predsednik Generalne skupštine i dan danas imam tu privilegiju da učestvujem na međunarodnim sastancima, konferencijama. Ja moram priznam da nisam nikada prisustvovao takvom nečem. Ali, da li to popravlja raspoloženje? Pa ja pretpostavljam da popravlja. A sad, da li izaziva i neka druga osjećanja pored popravki raspoloženja? Ja se bojim da da. Ali, ponavljam, spoljnu politiku Srbije na prilično nevešt, rekao bih očajan način vodi aktuelni predsednik, kada skorašnji premijer, a svi ostali i ministri i ljudi na svim drugim položajima su manje više figure. Hajde da vidimo malo kako je izgledala ta spoljna politika u ono vreme kada ste vi bili ministar, gde su bile te ključne razlike. Sadašnja vlast optužuje vladu u kojoj ste i vi tada pripadali da ste zapravo krivi za premeštanje dijaloga o Kosovu iz Ujedinjenih nacija u okvire Evropske unije. Vi ste ovih dana dali jedan intervju u kome ste pojasnili šta se desilo sa rezolucijom koja je trebala da se nađe pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija i da je u poslednjem trenutku došlo do promene. Sve se to dešava 2010. godine. U međuvremenu je reagovao i bivši predsednik države Boris Tadić, reagovao je i predsednik Demokratske stranke Dragan Šutanovac. Nekako su rekli da vi sad pokušavate da operete svoj obraz i da ste možda trebali da date ostavku ukoliko se niste slagali sa tom odlukom i vidim da je to dosta zbunilo građane. Možete li objasniti šta se tačno desilo tada? Pa, mislim, duga je to priča i ja nisam očekivao da će da je toliko izvuku, da će da reaguju i to prilično agresivno, da će da reaguju i Tadić i Šutanovac i Nebojša Krstić i svi ti koji su reagovali. Iako ja nisam nikoga po imenu pomenuo. Ja sam rekao da je državni vrh doneo odluku u poslednjem trenutku da se rezolucija promeni. Rezolucija koju sam ja dobio mandat da podnesem u Njujorku i da za nju izlobiram većinu u Generalnoj skupštini. Došlo je do promene stava u poslednjem trenutku. Ja nisam bio deo te odluke. Ja sam već bio u Njujorku. Ja sam bio na licu mesta. Trebalo je da pristupimo sledeće jutro glasanju. To se dešava dan pred glasanje. Ja sam dobio zadatak
da podnesem rezoluciju, to sam i uradio još u avgustu mesecu, a 9. septembra ili 10. septembra, ne sećam se tačno, je trebalo da bude glasanje. U Njujorku ja sam dobio zadatak da izlobiram većinu u Generalnoj skupštini da bi se naša rezolucija usvojila. Naša rezolucija u kojoj je pisalo jednostrana secesija nije prihvatljiva, treba nastaviti pregovore između dve strane pod okriljem Ujedinjenih nacija. To je pisalo u našoj rezoluciji koju sam ja podneo u Njujorku i za nju izlobirao većinu. Šta je onda bilo sporno ako smo uspeli da dobijemo većinu za rezoluciju koja, ako je takva kao što ste je predstavili, dosta pogodna za nas? Šta se onda dešava? Ja sam dobio instrukciju noć pre da rezoluciju povučem i da podnesem novi tekst rezolucije zajedno sa 27 zemalja Evropske unije u kojem je pisalo nešto drugo. Ja sam pokušao da stupim u kontakt svim mogućim kanalima sa Beogradom, niko nije hteo da mi se javi. Ja nisam imao druge osim da izvršim zadatak, nisam neko koji bi uzurpirao mesto ministra spoljnih poslova i uzurpirao instituciju. Ja drugo nisam mogao nego da uradim to što sam uradio, da uradim ono što je bio zvaničan stav Beograda. A zašto onda niste podneli ostavku? Pa to je dobro pitanje. Zašto nisam podneo ostavku? To pitaju i Tadić, i Krstić, i Šutanovac, i svi ostali koji su se osetili prozvani. I ako ponavljam, nikoga nisam po imence apostrofirao. Znate, dan kada smo mi promenili rezoluciju, jedan veliki broj zemalja, koji je bio spreman za nas da glasa i koji nije priznao Kosovo, su se našli u šoku. I Albanci, a i ostali koji su njih podržavali, pre svega Sjedinjene Američke Države, su po Ujedinjenim nacijama počeli da govore i to se proširilo bukvalno kao zaraza. U roku od 15 minuta Srbija se povukla, povlači rezoluciju, Srbija odustaje od Kosova. I sada jedan ogroman broj zemalja sa svih meridijana, koji se spremao da glasa za nas, kaže, čekaj, pričaju da su Srbi odustali od Kosova, a imaju ime dokaze, evo, povukli ovu svoju rezoluciju, stavili ovu rezoluciju zajedno sa Evropskom unijom, mora da je tačno. Ja sam njima bio jedina tačka kontakta sa Srbijom, za veliku većinu njih. Da sam se ja tad povukao, da sam ja tada odstupio, a hteo sam. I o tome je razgovarao sa državnim vrhom. Jedan značajan broj zemalja tada, koji su do tada bili za nas, a onda videli da se mi povlačimo, bi priznao Kosovo. Jer što bi bili sad veći Srbi od Srba, što bi sad oni nastavili da trpe pritiske kada je Srbija se evo povukla. Moj zadatak je bio da progutam knedlu i da svima njima kažem, e, znate šta, jesmo mi povukli rezoluciju, jeste to bilo pod pritiscima, ali mi ne priznajemo Kosovo. I nemojte to vi, molim vas, da uradite. I jako bismo cenili kad biste nastavili i zadržali svoj stav, jer mi ćemo putem pregovora doći do kompromisnog rešenja i tako dalje. Još jedna važna stvar. Ja tada nisam podneo ostavku, ali tada je postalo apsolutno jasno da za mene više mesta u vladi u sledećem sazivu, koji se približavao kraju, kraju se približavao taj saziv, da mene za mene u vladi više neće biti mesta. I to je razlog, usput, zašto sam se ja kandidovao za predsednika Generalne skupštine, da bi se povukao iz vlade, jer za mene više ne bi bilo mesta. Inače, te 2012. godine malo ko je pretpostavljao da će doći do promene vlasti. Mislilo se da će doći do novog mandata one stare vlasti. Ali da je došlo, vi ne biste ponovo bili. Ne bi bio ministar ponovo. Ja ne bi bio ministar ni da sam izgubio u trci za predsednika Generalne skupštine 2012. niti ovako kao što sam pobedio, pošto sam pobedio, ja sam bio izabran za predsednika Generalne skupštine 2012. godine, ali kako god da je bio ishod, za mene više tu nije bilo mesta, a zbog razlika, i to ozbiljnih razlika, po pitanju Kosova. I ono što je Tadić potvrdio kroz te napade na mene posle toga koje su sledili, što ja žalim, to je tako, ali šta je tu je, potvrdio je da je to bila istina, odnosno da su se naši stavovi po Kosovu tada počeli da razmimoilaze. Niste dugo ostali, dakle, ni u stranci koje ste tada pripadali, sigurno ne biste ni u vladi ako je već takva situacija bila, ali eto, posle 7 godina možda i pravi trenutak da građani saznaju šta se zapravo tada dešavalo. Ja nisam hteo
da to stavljam u prvi plan. Ponavljam, taj intervju sam dao za jedan portal, Fakti, i to je bilo jedno, ja mislim, od 30 pitanja. Žao mi je što su me pretekli za dva dana, bih vas ja to, htio sam ja da budem prvi koji će vas to pitati. Ja stvarno sad mislim da to nije centralno pitanje, mi imamo mnogo većih problema i mnogo interesantnih tema, ali eto, uhvatili su se za tako nešto, osetili su se Krstić, Šutanovac i Tadić prozvanim, napali me zbog toga, ja im neću odgovarati na te napade, ali ja sam rekao istinu, nemam šta da krijem i to je za mene voda ispod mosta, ti svi napadi, nažalost, posljedice i danas osjećamo. To nije tek tako šta se posle toga desi. Danas imamo briselski sporazum kao posljedicu, je li tako? Pa nije možda to direktna posljedica toga, da. Moram da vam kažem. Da, razgovori su se dešavali u Briselu, to je bilo daleko manje povoljno nego da su ostali pod okriljem Ujedinjenih nacija. Između ostalog, zato sam bio protiv, što nisam mislio da je dobro da se prebace pregovori u Brisel, ali kad su se već prebacili u Brisel, moglo je mnogo bolje da se pregovara. Kako vam izgledaju danas ti pregovori koji se malo vode, malo ne vode? Pa katastrofalno. Sa naše strane katastrofalno. Zašto? Pa znate šta, mi smo u tim pregovorima jednu po jednu stvar dali sve albanskoj strani. I sve što smo mi dali, svaki ustupak albanskoj strani je momentalno implementiran, sprovedeno delo. Sve što je trebalo da bude ustupak našoj strani, na primer, zajednica srpskih opština, nije sprovedena u delo. U međunarodnim pregovorima prvo i osnovno pravilo je da ništa nije dogovoreno dok sve ne bude dogovoreno. I da se ništa ne primenjuje dok sve ne počne da se primenjuje. Upravo iz ovog razloga, da neko ne bi nasankao nekoga u takvim pregovorima. Mi smo pregovarali tako da damo sve. I telefonski pozivni broj. I sudstvo na severu pokrajine. I Trepču. I sve živo smo dali što smo mogli da damo. A zauzvrat nismo dobili ništa. I još se onaj nesrećni čovek koji se nalazi na čelu te kancelarije za Kosovo i Metohiju, Marko Đurić, malte ne busa u grudi činjenicom da 1670 dana već čekamo da nam to obećanje ludom radovanje ispune. On čovjek ponosa na to. Umjesto da skoči od muke kroz prozor. Imaš mi onih 5-0. Pa kakav 5-0? Pa šta je bilo da vode 6-0? Ja ne mogu zamisliti šta je bilo da je 6-0. Ako je ovo 5-0 za nas, šta je 1-0 za njih? Pardon. Mislim, to je stvarno skandalozan primjer nedržavničkog i nekompetentnog pregovaranja. Osim ako zauzvrat nije traženo nešto drugo. A to bi moglo da bude šta? Pa evo, na primjer, umjesto naših interesa na Kosovu i Metohiji, koje bi mogli da štitimo i tražimo nešto vezano za njih, a dok dajemo pozivni broj, sudstvo i tako dalje, možda je neko tražio, na primjer, da dobije zeleno svetlo za sprovođenje represije u sopstvenoj zemlji. Možda je neko dobio blagonaklon stav prema gaženju institucije, ukidanju demokratije, zlostavljanju medija. To su stvari koje bi inače međunarodnoj zajednici pod normalnim okolnostima možda nešto više zapele za oko nego što je to trenutno slučaj. Tako da ja ne isključujem mogućnost da je traženo u tim pregovorima nešto drugo. Dobro, sad smo došli svakako u situaciju da smo od predsjednika države čuli da će od nas kao države biti traženo da potpišemo pravno obavezujući sporazum. Sad ja moram da vas pitam kao neko ko se ne razume u pravo. Šta znači pravno obavezujući sporazum koji ćemo potpisati sa sopstvenom južnom pokrajinom? Jel tako mi je? Tako doživljavamo. Ajde da budemo, da potpuno pojednostavimo. To znači Kosovo u Ujedinjenim nacijama. To znači stolica Kosova u Ujedinjenim nacijama. Jer to je jedino što je ostalo. Ako Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama, da li onda možemo reći da smo mi priznali Kosovo kao samostalnu državu? Pa, Kosovo ne može da dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama, a da se mi sa tim ne složimo.
I taj pravno obavezujući sporazum koji pominjate, to je zapravo naš pristanak na Kosovsku stolicu u Jedinim nacijama. A sad ću da vam kažem i zašto. Taj pravno obavezujući sporazum će da ima razne stvari. On će biti veliki sporazum u kome će biti, kažem, puno stvari koje su tu da zabašure situaciju. Ima samo jedan jedini operativni važan paragraf u tom sporazumu, koji kaže Kosovo i Srbija jedne druge neće blokirati u međunarodnim organizacijama. To ne postoji u odnosu države i njene autonomne pokrajine. Apsolutno. I šta se posle toga dešava? Kad Srbija, ako Srbija stavi potpis na takav sporazum, neka od zemalja članica Saveta bezbednosti koje podržavaju Kosovo će staviti rezoluciju na glasanje u Savetu bezbednosti o članstvu Kosova u UN. I na tom glasanju će se izjasniti svi, uključujući oni koji imaju pravo veta, na primjer Rusija i Kina. E sad, Rusija i Kina imaju kapacitet da to zaustave svojim vetom. I to su do sada i činili. Ali ako Srbija kaže da neće blokirati Kosovo za članstvo u međunarodnim organizacijama, kao i svaki put do sada pre glasanja, Rusija i Kina će da pitaju Beograd, kako vi hoćete da mi glasamo? S obzirom da imate sporazum da jedni druge ne blokirate. E, odgovor na to pitanje. Kako mi hoćemo da oni glasaju? A odgovor na to pitanje je praktično kroz potpis. Srpska lista je na vlasti na Kosovu, u vladi koju je napravio premijer Ramuš Haradinaj. Srpska lista je jedina politička organizacija na Kosovu koja ima potpunu podršku vlasti iz Srbije. I ubedljivo su pobedili na izborima, to im se naravno ne može osporiti, ali se postavlja onda pitanje zbog čega je došlo do reakcije naše vlade kada je Ramuš Haradinaj skinut sa Interpolove poternice. Dakle, ako ste sa nekim u koaliciji, u čemu je problem da on bude skinut sa Interpolove poternice? Ne treba vam valjda kriminalac za saradnika u vladi. Znate kako, kao i sve, kao i mnogo toga drugog, to bunjenje oko skidanja poternice za Haradinaja je jedan tragikomičan cirkus, jedna farsa. Ja mislim da, ja ne mogu da se setim koraka u srpskoj politici koji je sadržao u sebi manje morala i etike od te odluke aktuelnog predsednika i doskorašnjeg premijera da stupi u koaliciju sa Ramušem Haradinajem. I to je stvarno nešto što je jako teško za opisati i porediti sa bilo čim. Doduše, on je i Tonija Blaira doveo za savjetnika. Za njega je Soros, dragi gost i ugledni filantrop, bez obzira na to šta je o njemu ranije govorio. Kod njega Šreder, Gerhard Šreder, govori na mitinzima. On je u vladi koalicioni partner sa Ramušem Haradinajem i ja mislim da još jedino ima što mu fali u biografiji da ode na koncert Thompsona na Maksimir i da ga pozove da održi koncert u areni. Još to ima da uradi i onda je zaista napravio sve što je moglo da se uradi. Nikada nije bilo nekoga sa manje etičnosti i morala u srpskoj politici i više spremnosti na sve da bi se održao na vlasti. 22. oktobra ove godine je održana osnivačka skupština Narodne stranke i sad već sam vam rekao da volim da i gledalci postave neko pitanje, pa su mi na Facebook stranici Razotkrivanje sa Markom postavili pitanje šta im znači to narodna? Jel to znači da postoji neke nenarodne stranke, pa su sad oni narodni? Naravno. Postoje dakle i nenarodne stranke? Pa ja mislim da je danas na vlasti nenarodni režim. Ako je ovo narodni, onda ja ne znam šta je nenarodni. Zaista se sve što se radi je zapravo u interesu samo jedne jako uske klike, vrlo uskog okruženja aktuelnog predsednika i doskorašnjeg premijera, a propast je na svim poljima i kako narod živi,
to samo treba da se oko sebe osvrnemo i da pogledamo sebi u novčanik. Ako je ovo narodno, ja onda ne znam šta. A kako biste vi onda objasnili suficit o budžetu? Evo, ovih dana prisustujemo sednicama Skupštine, usvaja se budžet, rast BDP-a o kom se stalno priča, smanjenje nezaposlenosti sa 26 na 12%. Pa to je skandal šta pričaju i koliko stvari izvlače iz konteksta i de facto obmanjuju građane Srbije. Što se tiče tog rasta, kumulativni rast BDP-a u Srbiji je od 2012. do 2017. 5,5%. A za to isto vreme, od 2012. do 2017. ja sam donao jedan papir sa brojevima, da ne pogrešim slučajno, u to isto vreme za koje ove vlasti, 2012. do 2017. gde je Srbija imala 5,5% rasta, Rumunija imala 24%, Moldavija 25%, Makedonija 19%, Albanija 16%, Bosna i Hercegovina 12%, teritorija Kosova i Metohije 22% rasta. Mi 5,5%. Toliko o rastu. A što se tiče suficita u budžetu, sad ću da vam kažem kako se suficit postiže. Postiže se tako što se privrednicima u Srbiji ne vraća PDV za koji su dobili izvršna pravosnažna rešenja da im se PDV vrati. PDV se ne vraća, poreska uprava na čelu sa partijskim kadrom, jednom damom koju je SNS na to mesto doveo, Dragana Marković se ona zove, ona vedri i oblači, ona odlučuje kada će i kojim tempom biti vraćen kome PDV. Pa je u trenutku kada je došla na mesto šefice poreske uprave, taj zaostatak u povraćaju PDV-a bio 10 milijardi, pa je pod njom skočio na 33 milijarde. Nakon što sam o tome počeo da javno govorim, nakon što sam to izneo u jednoj od emisija na televiziji prošle nedelje, brže bolje su krenuli da to isplaćuju, pa su isplatili 12, od preko 30 i nešto milijardi zaostatka. E sad, to što ne plaćaju ljudima nazad PDV, to se prikazuje kao suficit u budžetu. To je lažna cifra. Kao što je i ovo jedna lažna ekonomska bajka koju ljudima pokušavaju da predstave preko kontrolisanih medija. Ali narod kako živi, to narod najbolje zna. I ja verujem da će tome da se vrlo brzo stane na put. Šta će Narodna stranka učiniti ako je sve ovako kao što ste rekli? Koja su to osnovna neka programska načela i naravno rešenja koja Narodna stranka nudi, s obzirom da nešto manje od 2 meseca tek postoji Narodna stranka? Pa jeste, to jeste jedan od važnijih problema sa kojima se susrećemo. Zapravo svako bi se susreo, čak i u okolnostima koji nisu okolnosti malte nepotpune medijske okupacije. Kada napravite novu političku organizaciju, treba neko vreme da ljudi saznaju da postojite, da ljudi saznaju zašto se zalažete, a pogotovo u ovakvim okolnostima. Ja mnoge ljude koje srećem pitaju, jeli, kakvi su ti sad planovi? Hoće da bude stranka. A ja stranku napravio pre skoro 2 meseca. Dakle, mnogi ljudi ne znaju. Narodna stranka je formirana 22. oktobra ove godine i to je stranka koja ima ne samo detaljan plan i program, već i ono što bih posebno podvukao, a to je vrlo jasnu i čvrstu ideologiju. Mi, naša gledanja na svet, naša gledanja na Srbiju, naša gledanja na ono kako Srbija treba da izgleda u budućnosti, baziramo pre svega na uverenju da nacionalni ciljevi i takozvane građanske vrednosti nisu suprotstavljene, već da se idu ruku pod ruku i da predstavljaju dve strane istog novčića. A što se tiče detaljnog programa koji je na sajtu, koji, ja znam da ljudi ne vole da čitaju programe, ali osnovna je stvar da želimo da se obračunamo sa tragičnom korupcijom sa kojom se susrećemo u društvu, predlažemo konkretne korake kako da se sa korupcijom obračunamo,
kroz donošenje zakona o poreklu imovine, kroz donošenje zakona o lustraciji, kroz donošenje zakona o formiranju specijalnog tužioca za visoku korupciju. Ima tu još mnogo drugih stvari koje predlažemo. A kada je reč o ekonomiji, imamo potpuno drugačiji pogled na ekonomska pitanja od aktuelne vlasti, koja je zapravo prati striktno program MMF-a. Vidimo razvoj novih tehnologija, modernih tehnologija, podršku preduzetništvu i podršku poljoprivredi. Srpskoj poljoprivredi kao tri ključne stvari na kojima treba da bude bazirana naša ekonomija. Moram da vas pitam, to je, čini mi se, glavno pitanje kada je reč o Narodnoj stranci. Kako mislite da pomirite građansko i nacionalno? To se u Srbiji ne miri. To je u Srbiji jaz koji postoji od uvek. Ovde još ispred sudova se tuku komunisti i pripadnici Dražinih i Nedićevih zbog rehabilitacije. Ovde drugi svetski rat nije završen po tom pitanju. Ako se dobro sećam, i u predsjedničkoj kampanji razni ljudi koji pripadaju nekoj od građanskih, od stranaka građanske opcije su dosta žestoko vas napadali. Napadali su mi i drugi. Nisu samo pripadnici građanske opcije, napadali su mi i pripadnici takozvane, da kažem, nacionalne ili kvazinacionalne opcije, kao što je Srpska radikalna stranka. Znate kako, ja verujem da je moguće biti i ponosni pripadnik svog naroda, a i duboko verovati u građanska i ljudska prava i vladavinu prava i demokratiju kao najbolje moguće državno uređenje. Ja zaista verujem da prava bilo kog individualca, bilo koje individue, moraju biti sveta i u potpunosti zaštićena. I smatram da nema uspešnog naroda, nema uspešne nacije bez potpunosti emancipovanog i slobodnog pojedinca. Ali da isto tako i nema uspešnih pojedinaca, da je nemoguće postati uspešan kao pojedinac van kolektivnog konteksta nacije ili države u kojoj živite. Prema tome, ja mislim da je da jedno nije suprotstavljeno sa drugim, da imamo uspešne primere toga kako to može da ide ruku pod ruku. Vi ste najavili neke neuspešne, ali evo, ja uvek navodim primer Zorana Đinđića. On je čovjek koji se u potpunosti zalagao za ljudska prava, za slobode, za demokratiju, ali to nikada nije radio na uštrb nacionalnih interesa, odnosno čvrste vere u to da je neophodno zaštititi nacionalne interese. Neko će reći da ga je to koštalo glave. Pa pred kraj života često je pominjao Kosovo i kako bi trebalo pregovori da idu u tom pravcu. Jeste li, gospodine Jeremiću, desničar? Određeni ljudi smatraju da ste vi desničar i onda je meni interesantno prosto, ako jeste desničar, kako ste onda uspeli da napravite kredibilitet u određenim političkim organizacijama u svetu? Imam utisak neki da desničari baš nisu tamo dobrodošli. Pa znate kako, sve zavisi šta podrazumevate pod desničar. Kod nas, obično to kad se kaže, zapravo se misli na ultra desničara, na ekstremnu desnicu. Ja to svakako nisam. I, znate, malo ima pripadnika ekstremne desnice koji su predsedavali Ujedinjenim nacijama, izabrani da predsedavaju, direktno izabrani da predsedavaju Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija. Ja da sam tako neki ultraš, kao što se time sugestira, ja verovatno ne bi bio drugi u trci za generalnog sekretara, ne bi uspeo u tome da Srbija za vreme mog ministrovanja bude jednoglasno izabrana da predsedava OEBS-om. Ja verujem da to je nespojivo. A sad, kako će doživeti Narodnu stranku? Kako će doživeti mene lično? To ostavljam građanima, ostavljam biračima da odluče. Mi sebe vidimo kao stranku centra. Mi iz Narodne stranke, ja lično, takođe sebe vidim kao političara centra, stranku vidim kao stranku centra, stranku koja ima poglede vezane za neka nacionalna pitanja
koja bi bila, moglo bi se reći, moglo bi je svrstati u stranku nekog desnog centra, ali isto tako imam poglede na ekonomiju i na socijalna pitanja, zdravstvo, školstvo i tako dalje, koja bi bila, da kažem, više i bliže asocirana partiji levog centra. Na kraju krajeva i ljudi koji sačinjavaju Narodnu stranku su takvi da su predstavljaju jedan širok dijapazon političke gledanja, ali sa zajedničkim imeniteljem. A je li moguće recimo da dođe do toga da zajedno sarađuju, na primjer, Dijana Vukomanović i Sanda Rašković-Ivić? Evo, pa, da uzmemo dve dame. Pa, vrlo, vrlo blisko sarađuju. Jedna je levičar, a druga, da kažem, umereni nacionalista, je li tako? Ja bih rekao da njih dve imaju jako slične poglede na svet. One su ranije bile u različitim strankama, danas su u istoj stranci i vrlo se dobro slažu, mogu da kažem, i jedna drugu nadopunjuju. To su dve strane istog novčića. Mi u Srbiji danas, mislim da ne treba da se delimo na građanske i nacionalne, na leve i na desne. Mi danas u Srbiji imamo problem što se suočavamo sa elementarnom nepogodom, sa jednom nenormalnošću, sa potpunim dezavuisanjem vrednosti, uključujući i ljudske slobode i slobode izražavanja medije i slobode izjašnjavanja u smislu demokratskih izbora. Mi moramo zajedno, zajedničkim naporima, da pokušamo da se izborimo, da vratimo u Srbiju normalnost, da ukinemo vlast jednog čoveka i da vratimo normalno institucionalno ponašanje. I kada to budemo uradili, tada će biti jednostavno da se delimo, nek onda neko izađe sa socijaldemokratskim programom, nek neko izađe sa, ne znam, desnim programom, neko izađe s građanskim programom i onda na slobodnim izborima nek se ljudi opredele za šta hoće. Ali ne ovako. Ovako nema slobode, nema opredeljivanja. Ima samo jedan, taj jedan je glavni, taj jedan se za sve pita i ako nisi iza tog jednog, i ako nisi deo njegove kamarile, nemaš pravo ni na posao, nemaš pravo ni na kakvo napredovanje, nemaš nikakvu budućnost. Protiv toga moramo da se borimo. I oni koji se doživljavaju levim i desnim centrom i ovakvi i onakvi, svi oni koji su za normalnost danas u Srbiji treba da stanu u zajednički front da bi tu normalnost povratili. Da li baš zbog ovoga što ste sada rekli pokušavate od kraja praktično predsjedničke kampanje da okupite opoziciju kao što ste okupili različite ljude u Narodnoj stranci i dokle se stiglo sa tim bliže se beogradski izbori, kako teku razgovori u opoziciji? Ja sam vrlo otvoreno rekao da smatram da sam napravio grešku na predsjedničkim izborima, da sam potcenio i spremnost režima za napadanje, za korišćenje neistina, za blaćenje političkih protivnika, da je u tom smislu trebalo ipak izaći samo sa jednim kandidatom i da svi iza tog kandidata stanu. Ja ne mislim da sam jedini koji snosi odgovornost u tom smislu. Ali ja znam, vi ste jedini koji je priznao grešku. Ja sam priznao da sam pogrešio i ja mislim da tu grešku ne bi trebalo ponoviti. Pogotovo ne bi trebalo ponoviti u Beogradu, gde je više nego jasno da postoji kapacitet za pobedu. I kad gledate rezultate predsjedničkih izbora, iako gledate aktuelna istraživanja. Koliko je istraživanja ima verovati, manje, više, ali ajde da kažemo da nisu potpuno pogrešna i da imaju neke veze sa postignutim rezultatima 2017. godine na predsjedničkim izborima u Beogradu. To pokazuje da ukoliko dođe do jedinstvenog nastupa, da režim ostaje u manjini. I ako se to desi, to je smrtna presuda za ovakvu vrstu upravljanja, za ovakvu vrstu režima. Zato što je ovaj režim takav da nije u stanju da podnese bilo kakav poraz. On je toliko totalitarnog karaktera da ukoliko jednu ciglu izvučete, ukoliko pokažete da je ranjiv na bilo kom polju, na bilo kojoj tački Srbije, u Babušnici, a kamoli u Beogradu, ukoliko izgube jedne izbore, a u Beogradu mogu da izgube izbore, za manje od godinu dana biće slobodna cela Srbija. I zbog toga treba ići hrabro, racionalno, zajednički, ostaviti po strani partikularne interese, ostaviti po strani sujete, ići napred i tako je moguće pobediti.
Kako ćete to uspeti da izvedete? Evo, malo pre smo pričali da je predsednik socijaldemokratske stranke danas, a nekada predsednik države Boris Tadić reagovao na vaše izlaganje. Pa ni predsednik demokratske stranke Dragan Šutanovac ne krije da mu niste baš možda najomiljeniji političar. Pa smo čuli u ovoj raspravi između Saše Radulovića i Saše Jankovića da ste tu sad, ko je to pomenuo, da ste ruski špijun i tako dalje. Ima tu u opoziciji dosta onako zanimljivih tema i sad bi trebalo da sednete i da se dogovorite. A video sam da ste u jednom intervju rekli da ćete vi ipak biti most za prevazilaženje tih razlika. Ja ću da se potrudim, evo počet ću od toga što neću odsustvujem ni na jedan od tih napada. Ne vređate se. Pa da li se vređam ili se ne vređam, to nek ostavljam za sebe. Ali neću da dozvolim da bilo koji lični razlog, uključujući i napad, lični napad na mene, bude razlog zbog čega ja i Narodna stranka neće biti deo zajedničke platforme. Čak recimo ni isključenje iz stranke. Ako se ja dobro sećam, vi ste isključeni, da li je to 2012. ili 2013. godine, isključio vas je tadašnji predsednik stranke Dragan Đilas, koji se danas pominje kao mogući kandidat opozicije na izborima. Ja ne bih recimo prešao preko toga, a vi hoćete. Znate šta, mislim, da li hoćeš? Ja jesam 2013. protiv svoje volje izbačen iz demokratske stranke. Ja sam se čak i žalio i stranačkim organima, posle sam se čak žalio i Ustavnom sudu. Nije mi žalba usvojena, ja sam iz stranke izbačen. To je bila odluka Dragana Đilasa i to u trenutku kada sam ja bio izabrani predsednik Skupštine Ujedinjenih nacija. Ja sam predsedavao Skupštinom Ujedinjenih nacija kada mi je javljeno da sam izbačen iz stranke. Baš sam taj dan ručao sa Ban Ki-moonom. Bilo je dosta ljudi, ima puno svedoka. On me je pitao šta ima novo kući. Ja kažem, pa ne znam. Malo sam izbačen iz stranke. Malo sam izbačen iz stranke. Čovjek bio konsterniran, naravno. Onda sam objasnio da je tu sad. Ali sad, ne veze, šta je bilo, bilo je. I nije tajna da Đilas i ja se nikada nismo naročito slagali. Ni u demokratskoj stranci, a ni uopšte. Ali ponavljam, nema pravo niko u ovoj situaciji na ličnu pizmu, na bilo kakav lični odnos prema stvarima. Mi nismo doneli odluku koga ćemo podržati kao Narodna stranka. Mi bi voljeli da postoji zajednička lista, zajednički nastup, zajednički kandidat za gradonačelnika. Kad kažete zajednički nastup i zajednička lista... Što šira? Što je moguće širi, mi smo do sada razgovarali najviše i najdalje smo odmakli u razgovorima sa Pokretom slobodnih građana, Saše Jankovića, ali otvoreni smo za sve. Otvoreni smo za sve one koji nisu spremni na kolaboraciju sa režimom na bilo koji način. I voleli bi da taj front bude što je moguće širi. I nastavit ćemo da u njega pozivamo sve, ali nismo se odlučili koga ćemo podržati kao kandidata i to je odluka koju će stranački organi doneti u okviru Narodne stranke u skladu sa našim statutom. Mi smo institucionalizowana i uređena stranka. Ne možete vi sami da donesete odluku? Ja, boga mi, ne mogu. To je dosta neobično. Mi smo navikli ovde u Srbiji od 90-ih pa i ranije da to jedan kaže, a ostali kažu važi. Pa znate šta, ja sam mogao da pokušam da napravim stranku koju će biti samo klimoglavci i da to izgleda kao što, ne znam, izgleda ovo predsjedništvo, recimo, Srpske napredne stranke gde sede ti lumeni spremni na, uvek spremni na jakobinski otpor, ala doktor Stefanović, Milenko Jovanov i tako dalje. Ja se nisam opredelio za takve saradnike. U vrhu Narodne stranke su ljudi ostvareni, časni, ugledni, ljudi kojima ne možete manipulisati, ljudi kojima ne možete naređivati kako da misle. Kako vi možete naređiti na Siniši Kovačeviću kako da misli? Ili bivšem načelniku generalštaba Zdravku Ponošu, koji nije hteo da trpi u jednom trenutku, nije hteo da trpi ponašanje svog ministra odbrane i zbog toga je smenjen. A mogu je još 5-6 godina da sedi kao načelnik generalštaba u prilično udobnoj poziciji. On čovjek nije bio spreman.
Ili sudije Vučiniću koji je već to dokazao. Tačno, znači Vladimir Vučinić, Siniša Kovačević, Zdravko Ponoš, da ne brojim, ima tu puno ljudi za koje sam zaista ponosan što su pristupili Narodnoj stranci. Takvim ljudima se ne može manipulisati. Takvi ljudi sednu, ozbiljno dogovore, razgovaraju, iznesu argumente i na kraju demokratski odluče o svemu. Uključujući i o tome kako ćemo nastupati na gradskim izborima i ko će biti naš kandidat. Uveren sam da će Narodna stranka nastupiti na izborima u Beogradu i da će imati svog kandidata. Da li će to biti kandidat iz redova Narodne stranke ili nekog koga smo odlučili da podržimo, ostaje da se vidi. A kako vam se čini rad u ove 4 godine gradske vlasti na čelu sa gradonačelnikom Malim i generalnim menadžerom, ili ako sam pogrešio, izvinjam se, gradskim menadžerom, da, gospodinom Vesićem. Čuli smo ovih dana da je gospodin Siniša Mali najbolji gradonačelnik u istoriji, odnosno nakon Branka Pešića u istoriji Beograda najbolji, da je najviše urađeno. Kako vi gledate na to? Ne znam, kako vi gledate na to? I svi vi živite u Beogradu. Pa dosta mi je interesantno. Pa znate šta, ajde sad šalim na stranu. Nikad nije dosadno. Pa ne, znate kako. Bar u saobraćaju. Ja mislim da grad nikada nije bio u težoj situaciji, pa recimo od bombardovanja. Ja mislim da koje god dotaknete oblast, rezultati su kriminalni, katastrofalni. Pomenuli ste saobraćaj, pogledajte Slaviju, pogledajte šta se radi sa kulturnim nasleđem, pogledajte na šta liči ono što su rekli da će da bude motorni razvoj Beograda, to je ona rugobrna skalamerija Beograda na vodi, koja trenutno se urušava i propada u reku. Oni sve što dotaknu u propast. A potpuno su bahati i nikoga ne pitaju za savjet. To su od svog šefa naučili. Da nikoga ne konsultuju, da su najpametniji. Ne pitaju struku i onda naprave katastrofu. Čega god se taknu, vratit ću se na saobraćaj, imaju 1000 stvari, ali vratit ću se na saobraćaj. Samo kompletni idiot, opet da se poslužim tim omiljenim načinom na koji aktuelni predsednik opisuje gradsku vlast, samo kompletni idiot može da uzme i da raskopa sve ulice, sve glavne ulice odjednom. Jer onda dođe do kolapsa u saobraćaju koji smo živjeli mjesecima. I još posle toga ne zakopa kako treba i ne obeleži kako treba trake i vi dan danas na Slaviji imate katastrofu u saobraćaju, iako su svi radovi završeni. Samo se ljudi sudaraju i koče i dalje katastrofa, kao što je bila onda dok je bila raskopana. Dobro, ali lepše izgleda sad. Mislim, ima fontanu koja peva. Bože mi sačuva i se kloni. Kako izgleda Slavija i taj njihov nakaradni osjećaj za estetiku. Ono je jedno ruglo koje ja nisam imao prilike da vidim na mnogo mesta u svetu. A dosta sam propustio. Imate li utisak da će gospodin Siniša Mali biti ponovo gradonačelnik koliko SNS ima većinu posle beogradskih izbora? Pa ja mislim da njemu na put može da stane samo drugi velikan među tim gradskim ocima, a to je gospodin Vesić. Da li će biti Mali ili Vesić, ne znam, za slučaj da SNS ima većinu. Ali ja verujem da neće imati većinu. Ali za slučaj da SNS na ovaj ili onaj način izmanipuliše ili izbori se za većinu, Malom može da pomrsi konce jedino Vesić. Tako da ostaje se vidjeti. Ja se nadam da nećemo doći u tu situaciju, da vidimo ko u tom sudaru giganata će odneti prevagu. Gospodine Jeremiću, hvala vam na ovom delu razgovora, a sada ćemo ići na segment koji se zove potpuno razotkrivanje.
To je segment u kome ću mojim gostima postavljati najneugodnija pitanja, jer ako se neko u Srbiji bavi politikom, onda bi trebalo da o njemu sve znamo. Dakle, potpuno razotkrivanje. Gospodine Jeremiću, nekoliko, dakle, pitanja koji spadaju u nezgodna, neprijatna, kako god da ih doživite. Da li je vaša supruga, Nataša Jeremić, nekada novinarka RTS-a, najveći narkobos na Balkanu? Sad, ja ne znam, možda je to vama smešno, ali je ta optužba došla sa najvišeg mesta. Ja ću malo pojasniti. Dakle, to je za one ljude koji eventualno to ne znaju. To je optužba koju je na račun vaše supruge izneo gospodin Milenko Jovanov. On je visoki funkcioner Srpske napredne stranke. Predsednik Srpske napredne stranke i predsednik države Aleksandar Vučić je rekao da je to jedan od najtalentovanijih političara u državi. Da ga dosta podseća na njega kad je on bio mlad. Takođe, Aleksandar Vučić je najavio da mu je ovo poslednji mandat na čelu SNS-a. Dakle, taj gospodin Milenko Jovanov možda bude i predsednik vladajuće stranke. Hoću da kažem prosto koliko je ta optužba jaka, sa koliko visokog mesta dolazi. Šta se s tim desilo? Vaša supruga je tužila gospodina Jovanova, je li tako? Hvala vam na to što ste me podsjetili. Zaista, ja sam zaboravio na to. On je jeste jednom rekao da je jako ponosan na Jovanova i da ga on podsjeća na njega. I zaista Jovanov podsjeća na njega, u mnogome podsjeća na njega. To je čovjek koji je izgovorio ono što je izgovorio moje supruzi, rekao je da je Nataša Jeremić najveći narkodiler na Balkanu. Za to nije podneo bilo kakvu konsekvencu. Političku nije, a nije ni pravnu. Naravno da je moja žena tužila. Šta da radi? Kad neko za vas tako nešto kaže, a to nije istina, vi tužite. I onda posle 7 meseci pravosuđe odbaci vašu tužbu. To znači da ili jeste najveći narkodiler na Balkanu, ili u ovoj zemlji možete, ako ste vlast, da kažete o bilo kome šta hoćete bez da imate bilo kakve konsekvence. Ovo je bezakonje i amoral posredi. I kako... Očekujete li kako, da se jednog dana to reši? Pa ne dok ova vlast. Dok je ova vlast tu gde jeste. Dok je ova vlast tu gde jeste, ovo će biti mesto gde je glasnogovornik Jovanov, gde su ministri ljudi kao dr. Stefanović i Vulin, gde na čelu bije Gašić, gde je na čelu Skupštinskog odbora za obrazovanje Zukorlić, gde su u koaliciji Vuk Drašković, Boguljub Karić, gde vas van koalicije zvanično, a nezvanično podržavaju Čanak, Čeda, Šešelj, gde zapravo sve najgore iz radikala spojeno sa svem najgorim iz DOS-a. Čini mi se da ima oko 14 stranaka u samoj vladajućoj koaliciji. Ima ih 14 na samoj koaliciji, a ima ih i još ove van koalicije, neke od njih sam naveo. Uzeli su najgore iz DOS-a, spojili se najgorim iz radikala i napravili jedan frankenštajnski hibrid koji trese ovu zemlju i ne dozvoljava joj da diše i da ide napred. To je jedna pošast sa kojom se moramo obračunati u interesu normalnog života nas i naše dece. Gospodine Jeremiću, da li živite u stanu od 1.000.000 evra? Ne. I samo da vam kažem, pošto se mi to mi pričaju neki na televiziji, često pričaju. Ja to moram da vas pitam. Pa nije, ne, prosto nemam, to je neistina. Ja nemam stan od 1.000.000 evra. Vrednost stana u kome živim je mnogostruko manja i za njega je uzet kredit koji dan danas otplaćujem, i to krvavo ga otplaćujem, u švajcarcima. Zbog toga govorim. I vi ste to pametno odigrali. Ja sam jedan od onih koji je pametno uzeo kredit u švajcarcima i sve što je, malte ne sve što je platio do sada, je otišlo do đavola i plaćam to i dalje, ali
to nema nikakvih dodira sa onim što se priča. Izneli ste prethodnih nedelja niz informacija o malverzacijama ove vlasti i rekli ste da vas kontaktiraju iz policije i iz tužilaštva, da imate i dokumenta, dokaze, čak ste ih i pokazali ovde na našoj televiziji. Da li vas je neko kontaktirao iz policije ili tužilaštva da vas pita kakvim to podacima raspolažu? Niko zvanično nije smeo da okrene kakvicino. Pa ja sam na televiziji izašao sa dokazima o korupciji i kriminalu i pozvao ih da me kontaktiraju. I naravno nisu uradili. Niko nije reagovao. E sad, ima puno onih koji me tajno kontaktiraju, a još uvek se nalaze na važnim mestima u vlasti, jer ne mogu više da trpe, ne mogu više da gledaju ono što se dešava i koji mi skreću pažnju na određene stvari. I ja sam im zahvalan na tome i ja verujem da će uskoro doći do stvaranja kritične mase onih, ne samo van vlasti, već i onih koji se nalaze u okviru, ajde ne kažem vlasti, ali države, državnih položaja koji više neće moći da to trpe. A svima onima iz državnih institucija koji me snabdevaju tim informacijama, koji me i dostavljaju, skreću pažnju na dramatične zloupotrebe državnih resursa i državnih položaja, sam izuzetno zahvalan. Naravno, štitit ću njihov identitet, jer su to časni i pošteni ljudi kojima je naprosto dosta svega. Da li imate bilo kakve veze sa stradanjem gardista u Topčideru, zašto ste optuženi kada ste se vratili u Srbiju? Ko vas je optužio za to i zašto? Pa to je naprosto jedna bestijalna laž koja je plasirana putem tabloida, putem državnih, da kažem, ili paradržavnih medija u javnost. Ja naravno nemam dodirnih tačaka sa slučajem Topčider. Onda kada sam se vratio iz te trke za generalnog sekretara, da bi mi se poslao pucanju upozorenja da se slučajno ne bi vratio u domaću politiku, da se slučajno ne bi kandidovao za predsednika, to je napravljeno kao afera. Pozvali su me na razgovor, ja sam otišao na razgovor, dao sam izjavu u svojstvu građana, taj razgovor je trajao 15 do 20 minuta, više se nikad nisu javili, ja zapravo i nisam ništa imao šta da kažem. Sve se to dešavalo zbog toga da bi se poređale ispred policije 20 kamera koje su čekale i znale kada sam dobio poziv i onda slikale kako ja ulazim u policiju. Naravno, posle toga se više nikad niko nije javio. Dakle, kao što je to kod nas uobičajeno, nešto se desi posle tri dana. To je jedna zloupotreba državnog položaja i jedno besramno igranje sa emocijama ljudi koji su proživjeli tešku traumu i tragediju, pre svega mislim na porodice tih gardista. I za sam kraj emisije, poslednje pitanje, ali omiljeno pitanje naših gledalaca, a i novinara naravno, a to je ko vam je dao novac za predsedničku kampanju i jeste li vi to sve uredno prijavili? Pa već smo govorili, dao je Lavrov, dali su muslimanska braća, dao je Soroš, dao je NATO. Soroš sin ili otac? Ja mislim sin. Sin. Ovo je sad što je bio kod Vučića. Vi tačno i ne znate koji je dvojica. Pa znate kako, naravno da je sve prijavljeno i tamo što nastupa svako malo u tim seansama ili performansima u Ćirilici sa Sonjom Biserko, sa drugima u tim emisijama koje nemaju kraj. On svaki put izađe sa sve većom cifrom. Bilo je 5, pa 6, pa valjda sad 7,5 ili 8 miliona. Ne znam koliko je puta rekao. Naravno, potpuno neistinu iznosi. To nije toliko koštalo. Sve je, naravno, prijavljeno. Mnogo manje je potrošeno za kampanju. Agencija za borbu protiv korupcije proverila sve. Pa kako da ne? Pa zamislite da je bilo šta pogrešno. Pa gde bi bio kraj? Pa ne bi danas ovde s vama razgovarao. Zamislite da je moja kampanja finansirana od strane ne znam koliko stotina ili hiljada donacija od 40.000. Zamislite da sam ja rekao, pa dođe jedan čovjek u kafanu, pa da
400 evra zato što 800 ne može po zakonu. Pa to je jedan skandal nad skandalima da predsednik države opisuje krivično delo u sred emisije i da to sve prođe i da ga više niko ništa ne pita. To je Srbija u kojoj mi danas živimo. To je to ludilo o kome sam vam govorio. To je nešto čemu moramo da stanemo na put ako ćemo da živimo u normalnoj zemlji. Rekao ste da neke emisije nemaju kraj, ova ima. Gospodine Jeremiću, hvala vam na gostovanju u prvom razotkrivanju. Bila mi je velika čast, a sad gledaoci će proceniti koliko sam zaista uspeo da vas razotkrijem. Ovo je bilo razotkrivanje i obavezno posetite našu Facebook stranicu Razotkrivanje sa Markom. Tamo možete ostaviti svoje komentare, možete i postaviti pitanje za našeg sledećeg gosta, dakle u sledeći četvrtak. A ko će to biti, saznaćete upravo na Facebook stranici, ali naravno i na kanalu naše Balkan televizije. Prijatno, hvala vam. What are you doing?